I pozdrav ljudi, dobrodošli na ovaj video. Kao što vidite, ovo je skroz drugačiji video u odnosu na prošle videe. Znači, obično je moj kanal baziran na gaming, u većini slučajeva to farming. Danas sam odlučio da vam pokažem jednu aplikaciju za koju sam čuo i koju koristim. Znači, ta aplikacija je donosi vam novac, ali ne sad da se obogatite, nego može da se kaže da je džeparac. Pre početka videa bacite like i možemo da počnemo. Znači, šta radi ova aplikacija? Znači ljudi, ova aplikacija plaća vas, znači vi delite njima internet svoj i oni vas plaćaju za to. Tako da možemo da počnemo, sad ću vam detaljno objasniti šta i kako. Imate link u deskripciji za ovu aplikaciju, odite na taj sajt, registrujte se i skinite aplikaciju. Znači tako pomažete meni, a i vi dobijete 5 evra bonusa, tako da možemo da počnemo ljudi. Znači kad odete na sajt, izbacit će vam ovako. Znači to je taj cijel sajt, celokupno znači sve. Sad, odete da se registrujete, pisat će vam tu negdje da se registrujete, jednostavno napravite nalog klasično kao i za sve ostalo, napravite nalog i izaći će vam ovako. Znači tu imate overview statistike, znači ovo koliko ste zaradili, imate referale naravno i achievemente, to je nešto manje više. Znači sad, kao što vidite, znači imate ovo download app, skinete to download app, znači ovo na sajtu možete da pratite, kao što vidite da li ste aktivni, da li niste, nebitno. Znači skinete download app i kad ste skinuli, to će ovako da vam izađe. Znači ovako izgleda aplikacija, samo morate da isključite ovaj antivirus, nije ovo virus nego jednostavno tako ovaj Windows Security reaguje kao da je virus jer je nešto kao nepoznato, nije ljudi, nema nikakvog virusa, probao sam i imate ostale ljudi koji isto koriste ovu aplikaciju, tako da ajmo sad. Znači minimalna isplata je 20 evra, evo ja trenutno imam 5,5, znači minimum isplata je 20 evra i ta isplata je na Paypalu, znači možete podignati novac ove aplikacije na Paypalu. Sad, kako sad da startate uopšte ovo? Jednostavno jednim klikom samo ovdje upalite ovo i to je to. Znači malo jeste kao čudno, kao brate kako ovo da mi donosi novac, lepo, znači samo upalite aplikaciju, ništa vas ne košta, pustite u pozadinu da radi. Ovdje vam piše koliko ste dodelili interneta, znači nije to nešto brzo, zavisi, variraju zarade, neki put manje, neki put više. Tako da ljudi, eto to je to, u suštini jako jednostavna aplikacija, znači najlakši mogući način za zaradu za neki džeparac. Znači onda možete posle kupovati igrice, možete bilo šta sa tim parama. Tako da jednostavno i možete isto da povežete svoj telefon. Imate aplikaciju na preprodavnici isto, sa istim nalogom se prijavite i onda možete da povežete, ja mislim, 10 uređaja na jednom nalogu i onda ćete brzo zarađivati. Tako da, jednostavno to je to ljudi, ne znam kako drugačije da vam objasnim, najlakši mogući način za zaradu. Tako da, opet kažem, neće vam to doneti neke mnogo velike pare, ali imat ćete za džeparac. Tako da ljudi, to je to što se tiče ovoga. Znači, pa da, to je to. Ovo mi je bilo palo na pamet, vidio sam ovu aplikaciju i rekao ajde da podelim, pošto nemam kontenta, ne znam šta da snimam. Tako da, jeste malo drugačiji video, nikad nisam snimao ovakav tip videa, ali eto, nadam se da sam vam pomogao, koliko toliko, znači imat ćete neki džeparac, tako da to je to, jednostavno stavite aplikaciju da radi u pozadini i apsolutno ne troši ništa, evo sad ćete da vidite. Znači evo, 0% CPU, 29 MB je memorija, tako da ništa apsolutno ne zauzima, možete lagano da igrate igrice, možete bilo šta da radite, radi vam u pozadinu i ljudi, to je to. Imate link u deskripciji, dolete skinite, imat ćete 5 evra bonusa, tako da to je to, jednostavno ovako brzo, ništa vas ne košta, probajte, tako da ljudi, to je to, hvala vam što ste gledali ovaj video i lajkujte video i napišite mi u komentaru da li želite ovako još nešto da istražujem i da podelim sa vama, tako da to je to, vidimo se u sljedećem klipu, ćao!